Dobrodošli u Serbian Life, prvu epizodu. Sigurno opet sam ja, Dušan Beketski s vama. Sigurno sam već dosadio, zar ne? Pa verovatno jesam, kome nisam, a kome jesam. Kao što vidite, ljudi, sam se na ovome. Sada da više ne dosađujem ja. Poznate dole članove kanala. Ja sam Ivan Nikolovski, a ovo je moj drug Luka. Mi smo parkuristi, a danas učimo Dušana da bude parkurista, ali šta ima da ga učimo kad on već zna? Ej, ne vređaj me tako. Mene učiš, ti me učiš! Intro, crno, pa svetlost, pa crnost, pa svetlost, pa mali prstić. Ejte, malo sam pogrešio intro, dugo nisam radio, ajde sad ćemo da radimo parkour, Sad akcija. Sad. Čekaj sad. Dan, ajde. Sad. Sad. I sad. Ovo se ne se ukloni zašto ima dosta vremena. Evo ga. Ragazzi, stoji ovdje, ispravite, i komentarisite, možda opet zabalati ovo, svetlost, pa mali prstić, doviđenja.